Zdravstvena ustanova Apoteka Pirot otvorila je novu apoteku u ulici Hajduk Veljka. Prema rečima direktorke ove zdravstvene ustanove Slađane Zlatković, otvaranje apoteke bilo je planirano i pre proglašenja vanrednog stanja. Ova situacija je sve nas malo naravno zatekla, mi smo u postupku već više od mjesec dana. Smatrali smo i ranije, ali evo sada se sticim okolnosti pokazalo zaista kao svrsishodno za ovaj deo grada koji nije bio pokriven apotekama, da se približimo naravno tim ljudima, jer ovdje gravitiraju 2 do 3 naselja, tako da smatram da je zaista uputno bilo. Kažem, ova situacija nas je možda malo omela u nekom redovnom opremanju, da tako kažem, apoteke. Mi smo se trudili maksimalno koliko možemo, jeste snabdevanje nešto otežano u poslednje vreme, tako da zaista molim za razumevanje. Apoteku jesmo otvorili, uspeli da snabdemo koliko smo mogli. Zlatkovićeva kaže da će apoteka biti snabdevena kao i ostale apoteke Gradske apoteke Pirot i dodaje da terapije za hronične bolesnike za sada ima dovoljno u svim apotekama. Kada je reč o zaštitnim maskama, očekuje se da nove količine stignu. Maske i rukavice nažalost nemamo. Mi smo dobili još pre 10 dana samo 1500 maski koje apsolutno nisu dovoljne, čak ni i naši radnici koji su zaista na udaru u sve ovo vreme. Nemamo dovoljno ni za svoje lične potrebe, lične misleći na rad, a ne lične u kući. Najave naravno da imamo. Pokušavamo non stop da kontaktiramo sa Galenikom farmacija koja je zadužena za to centralno snabdevanje državnih apoteka po njihovom rasporedu koji mi ne znamo naravno. Juče smo uspjeli da čujemo direktorku koja je rekla da su vozila krenula. Vozila nisu stigla, ja to moram da kažem. Ja drugu informaciju zaista nemam, mi nismo dobili još uvijek ni jednu jedinu masku. Ovo je 12. apoteka ove apotekarske ustanove, među njima je i apoteka u selu Krupac.